A rodio se jedan moj brat, pa živio 10 dana, da li malo više, 20 dana. I moja majka ga krstila ovako, 3 puta tako u ime Oca i Sina i Svetoga Duha i tako ga krstila na ono. Onak posle tog mojeg brata. Moja majka kaže, ja predstav Bogorodici, ovo dete, dajem tebe predstav Bogorodice, samo da bi ne živ. I tako, ostao sam živ, nisam umro od 20, sad imam 68 godina. Znate. A kad ste navršili 20, onda ste došli, zamonašili ste? 27 i u Hilandar stigli. Sam vojsku u Sloveniji, Ilirska Bistrica. Ja sam htio da se ženim, i bilo sve spremno da se ženim, međutim majka moja predala me u ruke predstave Bogorodici i ja nisam mogao da se ženim. Udesilo se nešto da ta devojka koju sam ja volio, da se ona udala za drugoga. I ja drugu devojku neću da uzmem i znači to je od Boga tako predan u ruke predstave Bogorodice. Crkva u Lazoviću je sveti velikomučenik Dimitrije. I tamo onaj sveštenik kaže, danas je posljednji dan, sve te hartije što smo dobili iz Hilendara vraćam sutra za patrijaršiju. Hoće li taj tvoj sin da ide da bude monak? Kaže, odmah moja majka kaže, upiši i njega. Vidiš kako je to. Eto, znači, Majka Božja rukovodi.